Okay, mislim da možemo da krenemo sa sastankom. Izvinjavam se malo što kasnimo sa malim početkom, ali to je onih akademskih 5 minuta, nije 15 minuta, nego 5 minuta u ovom slučaju. Ja želim ovako prvo da poželim dobrodošlicu našim gostima našeg panela. Želim da u ime fakulteta pozdravim i sve naše studente, alumniste, profesore, predavače, prijatelje FEFA fakulteta. Mi danas slavimo 18. rođendan FEFA fakulteta. Nažalost, nećemo moći da idemo da vozimo auto i da pijemo alkohol odmah danas, pošto nam zdravstvene prilike ne omogućavaju tako nešto, ali smo odlučili da ove godine, barem uz održavanje ovog panela, možemo da proslavimo dan FEFA fakulteta. Nadam se da ćemo sledeće godine biti u prilici da to proslavimo stvarno uživo kroz odgovarajući događaj. Mi smo 18 godina, dakle, što znači da smo mladi, da smo puni ideja, energije, želje, inovacija i to je jedna dobra stvar kod FEFA i stvarno tako se i ponašamo. Za one koji nisu pratili, mi smo pokrenuli u posljednje 3 godine dosta novih programa, master iz digitalne transformacije kao prvi tako akreditovan master u zemlji, osnovne studije, master studije audiovizualne produkcije i kreativne produkcije. Ove godine krećemo i sa programom iz psihologije i biznisa, tako da sa te strane stvarno pokušavamo da se uvek bavimo onim temama koje su izuzetno aktuelne i izuzetno korisne za studente. Istovremeno, kada radimo sa studentima, stvarno težimo da ih uvek okupimo i da ih uvek izložimo onim temama koje su najznačajnije u tom trenutku u poslovnom i u ekonomskom smislu. I jedna tema koja, ovako kada posmatramo na nekom makro nivou, koja je jako značajna za danas za Srbiju, jeste situacija da li možemo da izađemo ili da ne uđemo u ono što se zove zamka srednjeg dohotka, što znači da smo u stanju da proizvodimo proizvode i usluge više dodate vrednosti, koje će samim tim omogućiti mnogo brži, mnogo kvalitetniji privredni razvoj. Ali i što je jedna od stvarno ključnih tema danas u ekonomiji za Srbiju. Da bismo to mogli da radimo, naravno, neophodno je da budemo inovativni i konkurentni, tako da je tema upravo danas našeg panela značaj konkurentnosti u digitalno doba i meni je zaista fantastično zadovoljstvo da ovde imamo predstavnike kompanija, odnosno direktore i vlasnike i osnivače kompanija koje su uspele to da urade i koje su na različite načine, bilo od tradicionalnog pa prelaska ka novim industrijama ili kroz razvoj onih proizvoda koji su izuzetno korisni, odnosno koji istovremeno imaju veliku dodatu vrednost, uspeli da prođu taj put. Ja se radujem ako oni mogu da podele sa nama, ne možda baš sve svoje tajne, ali barem iskustvo koje govori kako su oni uspeli u tome. Tako da ja neću više pričati, ja ću samo još reći da je takođe veliko zadovoljstvo da kao moderatora imamo gospođu Radojku Nikolić, koja je osnivač i generalni direktor Nira Presa, kompanije koja objavljuje zaista časopise koje svako ko žele se bavi ekonomijom i biznisom treba da čita. Van toga, dakle, još jednom želim da svima poželim lep panel, još jednom se zahvalim našim uvaženim gostima što su izdvojili svoje vreme i što su spremni da izdvoje svoje znanje koje žele da podele sa nama i ja se radujem nekom skorijem viđenju uživo. Svako dobro. Prijetno. Evo, dobar dan i od mene. Hvala profesoru Nedeljkoviću na ovom uvodu i naravno naše prvo obraćanje FEFI i predstavnicima FEFA mora da započne čestitkom, da poželimo srećan 18. rođendan, punoletstvo, kako se to obično kaže, ali naravno ovo je samo početak FEFA i dalje se ovo može na ovo gledati kao na razvojni ciklus FEFA, jer je tako koncipiran fakultet i sve što nudi da se tek može očekivati u budućnosti dalji razvoj. Ovo je samo lepa prilika za još jednu u nizu čestitki rođendanskih koje će sigurno uslediti. To je što se tiče tog prvog dela. Same paneliste je birala FEFA, odnosno stručni tim FEFA i zaista imam
izuzetnu priliku da imamo ovako kvalitetne učesnike, ljude koji su svaku u svojoj oblasti, u svojoj delatnosti postigli izuzetno mnogo, ali taj profil ljudi nikad nije postigao dovoljno. To su kreatori biznisa koji su jako inspirativni i inventivni, da vi nikad za njih ne možete da kažete sad su oni postigli vrhunac, sad su postigli najviše, naprotiv, to su sve, uprko svim tim dobroj prošlosti i dobrim referencama koje su do sada stekli, ubeđena sam da pred svima njima, svima našim današnjim sagovornicima i dalje stoje novi poslovni poduhvati. Da predstavim onda ove naše današnje učesnike, da sam ih sama birala, naravno da bi tim bio isti, iako ih izabrala FEFA. Dragoljub Vukadinović, počasni predsednik Metalca. Darko Budeč, predsednik kompanije BAK. Tanja Kuzman, direktorka Centra za unapređenje konkurentnosti FEFA fakulteta. Luka Stanić, generalni menadžer kompanije BG Reklam. I Saša Popović, generalni direktor Vega IT softverske kompanije. Danas je 20. maj, u Beogradu je 12 stepeni, kiša pada, idealno vreme da budete uz panel i uz ovakvu vrstu razgovora. Mnogo bi teže bilo da je lepo vreme i da nije pandemija, pa negde se šetate. Ovo je jedna od prednosti koje nam je stvorila pandemija, a to je da možemo da budemo zajedno i kada smo daleko i kada je loše vreme i da možemo svi da učestvujemo u razgovorima. Mi ćemo polako krenuti sa prvim našim pitanjem kojim ćemo pokušati da odgovorimo na temu o konkurentnosti srpske privrede i kompanija u digitalno doba, ali pre toga samo da vam napomenem da pitanja možete postavljati u četu. I ako želite kasnije, kada budemo odvojili vreme za razgovor, da se uživo uključite, možete, samo ćete mi signalizirati u četu da želite da se uključite, pa će vas tehnička podrška uključiti. I evo da krenemo, što bi rekli, od samog početka, a to je da je konkurentnost je kod nas tema dugo, i kad god se govori o nekom napretku privrede ili ekonomije, uvek se pomene ili konkurentnost privrede kompletno ili konkurentnost kompanija. Bilo je čak pokušaja da mi napravimo i Savet za nacionalnu konkurentnost i tu nam je jedan od članova tog saveta, Dragoljub Vukadinović, koji je bio član tog prvog Saveta za nacionalnu konkurentnost, formiran još u vreme Zorana Đinđića, vlade Zorana Đinđića 2002. godine. Dakle, to je vreme kada je i FEFA negde nastajala, jel, pre 18 godina. Taj Savet za nacionalnu konkurentnost je tada okupio zvučna imena, međutim, malo toga smo čuli i malo toga je urađeno, pa je sledeći pokušaj bio negde, čini mi se, 2008. godine da se to na tome ponovo radi. Ništa od toga nije urađeno, pa zato bih za sam početak, za ocenu tog stanja i tih naših problema sa konkurentnošću koje imamo, pitala Dragoljuba Vukadinovića za njegov utisak, zašto mi imamo toliko problema sa konkurentnošću kao privreda,
mada ima izuzetaka kada kompanije ostvare dobru konkurentnost na tržištu. I šta je problem da mi ne možemo da ni taj savet nije radio kako treba 2002. godine, iako su napravljeni neka dokumenta, čini mi se, vi ćete nas podsjetiti, ali do dana današnjeg problem je ostao otvoren. Dragoljube, kakva je vaša ocena zašto se mi tako mučimo s konkurentnošću? Dajte samo, ok, sad. Dobar dan i pozdrav za sve paneliste. Prvo da ispravim, ja nisam počasni predsjednik Metalca još, vjerojatno ću biti, ja sam inače predsjednik Metalca, sam u penziji, ali sam predsjednik Metalca, odnosno Metalac grupe i predsjednik upravnog odbora Metalca. Izvinjam se, Dragoljube, ja kad tebe vidim, mi smo na ti, ja odmah pomislim na počast. Dobro. Ajde se vratimo malo na početak ovoga Saveta za konkurentnost koji je oformljen i koji je počeo sa radom još za vreme vlade pokojnog Đinđića i mislim da je to bio jedan uspešan početak tog rada Saveta za konkurentnost, s obzirom da smo mi o tome malo znali i dosta dobrih je bilo tu akcija, čak su početi da se stvaraju određeni klasteri, da bi on bio 2005. godine na neki način ugašen iz razloga zbog toga što ga nije podržavala nova vlada koja je bila na čelu sa Koštunicom i sa određenim potpredsednicima, da ih ja sad ne imenujem, i nije radila do 2008. godine. 2008. godine ponovo je to počelo sa Đelićem kao predsednikom i ja kao potpredsednik i mislim da smo tu dosta napravili napora da bi to moglo da funkcioniše, međutim opet nismo imali podršku vlade s jedne strane, s druge strane, mislim i prvi put i drugi put smo to radili uz podršku USAID-a, a mislim da je tu bilo vrlo važno da se mi osamostalimo bez podrške USAID-a, ali uz pomoć vlade. Ja sam inače dosta oko toga u nekom vremenu proučio radu Saveta za konkurentnost u drugim zemljama. On ne može nikada radi bez podrške vlade. Samo da podsjetim, za vreme dela kada je bio Đelić predsednik Saveta za konkurentnost, mi smo tada na Savetu za konkurentnost, koji je bio malo širi, inicirali jedno 40 glavnih pitanja ili košnica za povećanje konkurentnosti iz raznih oblasti. Dostavili to ministarstvima i da nam kažu kad možemo da očekujemo da zajednički rešamo taj problem. Dobili smo svega 10 odgovora i neki stvari na kojima smo mogli raditi. Na 8 smo dobili da će nam reći kad može, da će nam odgovoriti, a na 22 nismo dobili uopšte odgovor. Znači, pored urgencija, pored potpredsjednika vlade koji je na to radio, znači, jednostavno nezainteresovanost i nekažnjivost vlade na saradnju. I normalno da se i taj projekat mora usaglasiti. Ali ja mogu da kažem malo o savetu, inače u konkurentnosti ipak moram da kažem šta je nešto dobro urađeno u ovom periodu tada, a šta nije urađeno da bi mi imali dobru konkurentnost. Imam vremena ili nema? Ajde u sledećem, ali ok, pošto smo već dotakli, ovo je bilo opisno, ovaj uvod, ajde nam reci onda šta je dobro, a šta je loše. Pa mislim da u ovom periodu smo odradili prvo što se tiče restrukturiranja, bar ove privatne privrede, ona je urađena u nekom delu maksimalno koliko su to mogli, koliko je ko imao sredstava i to je dalo neki efekt da smo povećali izvoz i da smo smanjili jaz između uvoza i izvoza koji je tada bio negde između 55% i 60% je bio izvoz u odnosu na uvoz, sad je to nešto preko 80% što ja smatram da je pozitivno. Drugo, dovedeno je dosta, odnosno povećana su strana ulaganja, doveden je veliki deo stranih investitora. Ja se možda ne slažem sa nekima koji su dobili velike privilegije za nisku tehnologiju i za nisku produktivnost i za nizak nivo profita i imaju velike prednosti u odnosu na domaću privredu. Ali u svakom slučaju imamo dosta stranih investicija koje su povećale zapošljavanje i smanjenje broja nezaposlenih. I moram da kažem da su i finansijska sredstva postala dostupnija i na povoljnim uslovima, tako da se može koristiti. Možda je jedina mana toga što ih ne možemo koristiti na neki duži period ili veliki deo firmi na 10 godina, uglavnom su ona dostupna na period do 5 godina. Ono što nije rađeno ili vrlo malo urađeno, a što je vrlo važno, zašto nam je konkretno slaba, to bi ja rekao ukratko vrlo brzo, to je da nismo izvršili restrukturiranje javnog sektora ni na republičkom ni na lokalnom nivou. Tako da smo mi još
u nekom periodu koji je čak po meni gori nego što je bio i 2003. godine. Ne sprovodi se i tako dalje, ne radi se dovoljno na transformaciji, na transparentnosti raspisivanja tendera, bilo da to rade državna, javna, opštinska preduzeća, i to nam dolazi do toga da imamo, to dovodi do velikog stvaranja da radimo neke projekte i investicije po mnogo većim cenama nego što bi trebalo, i što dovodi do nekih drugih stvari, da ih ja sad ovde baš ne imenim. Dobro. Mislim da nismo vladavinu prava i vladavinu i institucije izgradili, što je jako važno, a pogotovo kod vladavine prava, nezavisno sudstvo i nemoguće da nam procesi traju ovde preko 5 godina. Ja radim u nekim drugim zemljama, imamo neke firme u drugim zemljama, kada imamo problem oko nečega, recimo u Rusiji, koju mi smatramo da ostalo, sudski proces se rešava za 6 meseci, ovde se rešava za 6 godina. Da, to je česta primetba i domaćih i stranih investitora. I sve nas je to dovelo da smo daleko od Evropske unije i da ćemo biti još, da nismo otvorili ni sva poglavlja, ni pola od toga, da nismo, zatvorili smo samo jedno, i mi smo jako daleko od toga, daleko smo i po konkurentnosti, daleko smo po nekim drugim stvarima, daleko smo po obrazovanju nacije, daleko smo po ljudskim resursima i ukupnom obrazovanju, i ono što imamo kvalitetno obrazovanje, to se izvozi, tako da mi da povećamo konkurentnost treba da imamo kadar. Samo je znanje izvor bogatstva. Sve ostalo je malo velika priča. Dobro, eto, došli smo do znanja, da je naše veliko bogatstvo. Ovo je dosta sumorna slika opšte konkurentnosti naše privrede, i vi ako pogledate one liste konkurentnosti koju pravi Svetski ekonomski forum, doduše prošle godine nije pravljena, nego pretprošle, uvek ćete videti da smo u nekom, iako se kao pomalo pomeramo na toj lestvici konkurentnosti, uvek smo u donjem delu tabele i nisko se kotiramo, ali to je sada duga priča, složena je, baš kao što je i Dragoljub predstavio, mnogo je elemenata koje tu treba posložiti. Ali ako imamo u vidu privatnu inicijativu, imamo u vidu znanje, ipak nešto se kod nas dešava, nešto se menja, i to pored ostalog pokazuje i taj globalni indeks inovativnosti, gde tu se brže penjemo nego na konkurentnosti. I kad smo već do te tačke, sa nama su upravo sagovornici koji su tom inovativnošću pokazali da se može i drugačije. I dajte onda da uključimo Darka Budeća iz Baka, preduzetnika koji je kako 20 ili 30 godina, ja sad više ne znam koji datum vi uzimate kao početak razvoja kompanije. Kako izgleda konkurentnost u vašem slučaju, napraviti konkurentan proizvod, i da li je razlika između toga kad ste počinjali, šta je bilo konkurentno, bilo važno da budete konkurentni pre 20 ili 30 godina i da budete konkurentni danas? Darko, šta kažete? Evo ovako, pre svega da čestitam rođendan Fefi, i jako mi je drago da je Fefa uspela da se organizuje na najbolji mogući način i da izbaci generacije kvalitetnih studenata. Sjećam se jedne anegdote, na Koponiku smo sedeli Nebojča i ja, kad mi je Nebojča iznosio tu ideju pre nekih 20 godina, i tada su bili potpuno drugačiji uslovi. I ja sam sebe uhvatio da mu skrećem pažnju na ovu činjenicu, Nebojša je to pažljivo saslušao i samo jednoj rečenici rekao, kaže, ali Darko, ja hoću da napravim kvalitetan fakultet. Nadam se da je zadovoljan sa postignutim i nadam se da će FEFA biti sve bolje i bolje u budućnosti. Što se tiče konkurentnosti naše tržište je pre svega veoma specifično, znači malo je, i ko se oslanja samo na naše tržište, ne verujem da će biti u mogućnosti da razvije konkurentnost svoje firme i svojih proizvoda u punom kapacitetu. Mi smo to prepoznali relativno rano, i čim se tržište deblokiralo, inače firma ima 30 pre nego 20, ja mislim ima 29 godina. Tako da, kad smo počinjali, tržište je bilo skoro potpuno zatvoreno. Na potpuno zatvorenom tržištu smo poslovali na način koji je bio, da kažem, specifičan, okružen sankcijama, hiperinflacijom,
to smo nekako prevazilazili, a posle toga čim su ukazali osnovni parametri da možemo da izađemo napolje, mi smo praktično krenuli u izvoz i počeli da se takmičimo na međunarodnom tržištu. Tu su bila potpuno drugačija pravila igre. Mi smo usvojili odmah, u našoj misiji je bilo da znanje i inovativnost bude naša konkurentska prednost, originalnost da bude naša konkurentska prednost. Okupili smo dobre timove u razvoju i tako smo krenuli. Ono što smo uspeli definitivno nakon nekih 10 godina, znači od osnivanja, jeste da već naši proizvodi i naš način rada bude potpuno zapažen po originalnosti i po novim tehnologijama. I da kažem, u najmanjem ruku nas je to izvuklo iz svake krize koju za ovih 30 godina, otprilike na 6-7 godina se javljale neke krize, što ekonomske, što svetske, plus ove naše, ali smo mi uvijek imali proizvode koji su bili 3 do 5 godine ispred tržišta. I to nas je sačuvalo. Znači, neverovatno je koliko nova tehnologija i inovativnost nije samo, da kažemo, klin sa kojim se probija tržište, nego je i ogromna zaštita od rizika da će firma opstati pod svim uslovima na tržištu, turbulencijama. Najosnovniji elementi su pre svega obrazovanje, znači da kadar bude adekvatno obrazovan, da bude multidisciplinaran, da se agilnost uspostavi na svim nivoima u firmi i naravno digitalizacija koja je posljednjih nekih 10-12 godina postala stvarno konkurentska prednost, a danas je to logistička prednost. Mislim da više ne treba da pričamo o digitalizaciji kao o nekoj velikoj komparativnoj prednosti jer je ona dostupna svima. I druga stvar, sve pametne firme su već posljednjih 5-6 godina full digitalne. Tako da, ako pričamo sad o tome, samo o tome, onda smo zakasnili. Bolje pričamo o veštačkoj inteligenciji, da pričamo o nekoj budućnosti koja tek dolazi, sa kojom će se firme suočavati i teško boriti ako se već sad ne ugrade neki parametri za artificial intelligence. Evo, toliko da se... Dobro, da. Dakle, samo mi kratko odgovorite da, u čemu je razlika između konkurentnosti pre 20 godina i danas? Pa pre 20 godina je, znači, otprilike razlika kao pre 20 godina kad završite fakultet, krenete na neko pokretno stepenište i onda postavite mali direktor, pa veći direktor, na kraju generalni direktor. Sve je bilo zadrto. Danas je sve turbulentno. Ako vi niste agilni i široko multidisciplinarni i ako ne možete da se menjate u potpunosti unutar u kratkom roku od 2 do 3 godine, vi ćete iskliznuti iz šina u nekom od transformacija na tržištu. Znači, danas je konkurentnost pre svega brzina, digitalizacija se podrazumeva, logistika se podrazumeva, svi instrumenti koji su potrebni za brzinu se podrazumevaju i kadrovi, koji moraju da budu multidisciplinarno obrazovani ovoga puta, zato što toliko su brze promjene, a moraju brzo da se prilagođavaju. Da. E, ovo je pravi trenutak da uključimo Sašu, pošto sve ovo o čemu smo pričali do sada, od uslova za konkurentnost do multidisciplinarnosti, digitalizacije, neophodnosti, brzine, skraćivanje postupaka, kažu da nešto za što je ranije bilo potrebno, oni petogodišnji čuveni planovi, da to sada se za 2 do 3 godine zapravo samo može sagledati, možda i kraće. Kako iz vašeg ugla isto jedne uspešne softverske kompanije koja je relativno mlada, jel tako, kao i sve koje su u toj oblasti nastajale u novije doba, izgleda konkurentnost? Ja se slažem sa svim ovim što je Darko rekao pre mene. Ono što je tu, ajde, možda najveća razlika je to što baš to digitalno doba je učinilo da je tržište puno veće, to je da je globalno. Tako da sve ono što smo morali, što su kompanije morale ranije da rade, sada moraju još više zbog toga što se takmiče na globalnom tržištu, zbog toga što vrlo lako može da im dođe konkurencija iz svih delova sveta. Tako da to, ajde, s jedne strane je izazov, s druge strane je prilika da
puno lakše poslujemo na globalnom tržištu. Ove, sad, aj što se tiče konkurentnosti same, ono što mi prvo radimo, što nam je osnovno, je konstantno ulaganje u naše kolege. Ove, to je sad, to je možda pre toga ulaganje u lični profesionalni razvoj nas koji vodimo kompaniju, da bismo mogli da pratimo njen rast, da bismo mogli da podržimo njen razvoj, a onda i ulaganje u naše kolege da bi oni mogli da nam pomognu ovaj, da nastavimo sa tim na pravi način i da budemo konkurentni. Ono što je možda ajde nama posebno zanimljivo je da naša ulaganja generalno idu u tom smeru da diversifikujemo svoje poslovanje, ovaj, to jest i ulaganja, ovaj, pa mi tako, osim što ulažemo u nove usluge, pričamo o kompaniji Vega IT, osim što ulažemo u nove usluge i u razvoj kompanije, ulažemo i u sobstvene proizvode, postavljamo onda zasebne kompanije koje se bave tim proizvodima, ulažemo u tuđe ove kompanije, to jest i u startupe i u druge neke kompanije koje se bave uslugama i tako dalje. Tako da i tom diversifikacijom pomažemo sebi praktično da budemo konkurentni ovaj, i da lakše izađemo na kraj sa tim što smo na globalnom tržištu, što se stvari puno brže menjaju, što ima raznoraznih novih izazova. Da. Da, zanimljivo je kad o tome pričate, kad radite diversifikaciju svih tih oblasti u koje ulazite različite, to zahteva i poseban menadžment, posebno upravljanje svim tim da se ne pogubite u svim tim elementima koje imate. Kako to postižete? Slažem se. Ono što je specifično kod nas je da uvek imamo partnere u tim novim biznisima. Vrlo često su to naše kolege koje nam postaju partneri u kompanijama koje onda vode uz našu podršku. Naprimer, u poslednjih 6 godina smo osnovali 7 kompanija u Novom Sadu koje se bave uslugama i koje su sada već potpuno samostalne, nezavisno posluju od kompanije Vega IT, sve su vrlo uspešne. Tako da je, a u svim tim kompanijama imamo partnere koji su direktori koji vode te kompanije i koji nas posmatraju samo kao podršku. Da. Kao jedan oblik asocijacija zapravo napravite. Da. Da. Afilijacija, ok. Dobro, sada bih uključila Luku, pošto smo pomenuli globalizaciju, globalno poslovanje sada, i potrebu da se nekad lakše posluje na globalnom tržištu nego kod nas. Vi ste već napravili jedan korak ka tome, Luka, rekla bih. Izašla sam na vaš sajt i vi uopšte nemate na srpskom ponudu, isključivo na nemačkom i engleskom. Vidim da imate verziju na sajtu. Malo se šalim, ali stvarno tražila sam verziju na srpskom. Nemate, vi imate ponudu samo za strance, očigledno. Pa nam onda recite kako onda to izgleda biti konkurentan u globalnim okvirima, kao što to radi BG Reklam. Dobar dan svima, hvala na pozivu i sa moje strane. Pa da, samo kratko o kompaniji, dakle, u pravu ste, sajt je isključivo na engleskom i nemačkom, s obzirom da je nekih 95% ili 96% našeg prometa izvoz. Ubedljivo najveći deo ide na tržište Nemačke, Švajcarske, Austrije, Velike Britanije i još nekoliko zemalja Evropske unije i nešto jako malo na tržište Amerike. Dakle, već su moji prethodnici ovde pomenuli u više navrata važnost ljudskih resursa, odnosno znanja, da biste bili konkurentni na bilo kom tržištu, bilo kojoj industriji i na bilo koji način. I ja to samo mogu da ponovim. Dakle, i inovativnost o kojoj pričamo ovde, koja je naravno apsolutni uslov da biste bili konkurentni na bilo kom tržištu, opet dolazi iz znanja koje posjeduju ljudi koji rade sa vama. Pominjali smo i digitalizaciju, ali opet i sama digitalizacija je alat koji koristite bolje ili lošije, zavisno od toga
koliko jednostavno ljudi koji rade u kompaniji, koji vode kompaniju mogu i koliko ispravno koriste samu digitalizaciju. Ja uvijek uzimam primjer, dakle, mi smo između ostalog, time se stalno hvalimo, ekskluzivni dobavljač za Google već posljednje 2-3 godine za tržište Evrope i nešto sitnije radimo kod njih u Americi. I sjećam se prvi put kada smo bili u San Francisku, pitao sam ih tokom neke poluformalne večere šta je njima najveći problem u samom Google, dakle šta im je najveći izazov da bi još bolje radili, šta im je najveći izazov koji ih eventualno usporava u njihovom rastu i tako dalje. Oni su svi kao iz topa odgovorili ljudi. Dakle, oni imaju ogroman problem da zadrže svoje kadrove, oni prave neverovatne pakete koje nude ljudima kada se zaposle u Google, da ne znam, ako ostanu 2 godine dobijaju, ne znam, kakve benefite, ako ostanu 4 godine dobijaju neki deo akcija firme, dodatne opet benefite koji su vezane za razne uslove rada i tako dalje. Tako da tu nije neka prevelika razlika u odnosu na nas. Sad, ono što je razlika je što u Kaliforniju konkretno ljudi dolaze konstantno iz godine u godinu iz svih delova sveta, a iz Srbije, nažalost, ljudi odlaze. Tako da sa te strane imamo mnogo veći izazov kada je potrebno da i zaposlimo i zadržimo dobre ljude u kompaniji. Sa druge strane, naravno, jako je teško i porediti uopšte nivo obrazovanja koji postoji u Kaliforniji, na primjer, ili bilo kojoj zapadnoevropskoj zemlji u odnosu na Srbiju, gde naravno postoje neki pozitivni primjeri kao što je upravo FEFA, dakle, koja je ovo danas organizovala, ali na nivou cijele države plašim se da tu u početku zaostajemo za mnogim drugim zemljama i onda kasnije samo kao posljedica dolaze mnogi drugi problemi koji se odraze ili kroz manjak inovativnosti ili se odraze kroz manjak ne znam znanja ili uopšte nemogućnost da zaposlite odgovarajuće ljude u odgovarajućem roku i na odgovarajućim pozicijama. I ono što je gospodin Vukadinović pomenuo, što mislim da je jako bitno, naravno da svi treba da budemo zadovoljni što opada nezaposlenost u Srbiji velikim delom i ovim velikim investicijama kada dođu neke strane fabrike, preduzeća, što je naravno pozitivna stvar. Ali sa druge strane, ako te iste investicije doprinose nemogućnosti da manje srpske kompanije koje su, na primjer, i uspešne, ne mogu da dođu uopšte do kadrova, onda je pitanje da li možemo, pitanje je kako ćemo da odredimo pozitivnu i negativnu stranu takve vrste investicije sa strane države. Da, dakle, vi ističete kadrove u prvi plan kao mogući problem za veću konkurentnost. Apsolutno, zato što mislim da do kog god dela konkurentnosti kojih ima više, naravno, dođemo, mislim da će se na kraju svesti na kadrove. Mi smo od nekoliko klijenata, dakle, dobili više puta feedback kako rade sa nama, jer smo izuzetno inovativni, jer koristimo razne upravo digitalne rešenja, softverska rešenja koje implementiramo u POSM koji mi proizvodimo. I naravno, to je razlog iz njihove vizure zašto rade sa nama i zašto se opredeljuju da nama dodele određene projekte ili da sa nama potpisuju različite ugovore. Ali opet iza svega toga stoje kadrovi koji su osmislili, koji su imali te ideje koje smo mi kasnije prodali našim klijentima. Stoje kadrovi koji su znali koji deo iz digitalizacije u nekom najširem smislu treba da implementiraju određena naša rešenja, na koji način, kome da ih ponude i tako dalje. Tako da mislim da su oni apsolutni preduslovi, apsolutni temelj za sve druge delove konkurentnosti koji su apsolutno bitni. Aha, dobro, Luka, kad ste pomenuli da ste dobavljač za Google, kažite šta vi to njima dobavljate, bez čega mogu da ostanu, a mi bez Google-a, ako vi zakažete. Dakle, Google je od pre 5-6 godina ušao u retail, dakle, BG reklamna kompanija koja se bavi proizvodnjom point of sale materijala, dakle, svih ovih polica, displeja i tako dalje, koje nalazite na mestima prodaje, koji pomažu brendovima da privuku pažnju kupaca koji uđu u radnje ili su ispred kioska ili su gde god. Google je pre 5-6 godina, dakle, krenuo sa svojim
prvi put opipljivim proizvodima, da to tada su bili manje više isključivo u digitalnom svetu. Dakle, krenuli su s ovim pametnim zvučnicima, sa pametnim sistemima za grejanje, hlađenje kuće, za pametno osvetljenje i tako dalje. I to su naravno krenuli da izlažu u radnjama prvo u Americi, nakon toga i u zapadnoj Evropi, a sada i u Aziji. I mi im pomažemo upravo na tom putu, dakle mi im pomažemo da mogu bolje predstave svoje proizvode na mestima prodaje u zapadnoj Evropi i nešto manje u Americi. Dobro, hvala. Evo, čuli smo ljude koji su neposredno u poslu. Namjerno sam dezert ostavila za kraj, ne za kraj našeg razgovora, nego ovo je ovo prvog seta, da kažem, pitanja. Tanju Kuzman, pošto je Tanja direktorka sektora za unapređenje konkurentnosti na FEFA fakultetu. Tanja, čuli smo praktičare, da kažem, ljudi koji neposredno se bave proizvodnjom svakoga dana. Vi na fakultetu gledate to iz drugog ugla, akademskog i teorijskog, mada verovatno i vi imate iskustvo u praksi, ne znam kroz šta ste sve prolazili. Pa kažite sada prvo da se referišemo na celu ovu priču koju smo do sada čuli. Gde vi vidite problem u konkurentnosti i kako to izgleda u slučaju ovih kompanija? Kako vama izgledaju slučajevi ovih kompanija koje smo pomenuli danas? Hvala puno Radojka i hvala svim panelistima na tome što su istakli neke zaista ključne stvari koje su važne za konkurentnost naših kompanija na globalnom tržištu. Ja moram da kažem da imam to zadovoljstvo da nosim negde dva šešira, sa jedne strane da imam tu akademsku karijeru, sa druge strane da u okviru PwC-a vodim dakle, sve teme koje su vezane za startupe, korporativne inovacije u 8 zemalja jugoistočne Evrope i da negde u saradnji sa kompanijama upravo im pomažemo da povećaju svoju inovativnost, a startupima da uspeju na globalnom tržištu. Tako da ću pričati delimično iz te akademske perspektive, delimično iz prakse. I ono što bih se definitivno složila sa svim panelistima jeste da je znanje i kadrovi nešto na čemu konkurentnost definitivno počiva i da kompanija svoju konkurentnost teško može da stekne bez kvalitetnih kadrova koji imaju vrlo specifična znanja i koji su kreativni, inovativni u tom domenu u kom kompanija posluje. Ali ono što takođe moram da istaknem jeste, i to je nešto što smo primetili, dakle ne samo u našoj zemlji, nego generalno u celom regionu, jeste da mi vremenom nismo negovali tu neku globalnu perspektivu i da većina naših i osnivača startupa, a i da kažemo kompanija koje se odluče da kreiraju neke inovativne proizvode, krene od te pozicije ja kreiram proizvod za Srbiju ili kreiram proizvod za region. I tu, ajde da kažemo, verovatno u tom nekom početnom razmišljanju i nije neki veliki problem što krećemo od te neke pozicije, ali ono gde mi zapravo izgubimo konkurentnost jeste što većina njih ostane fokusirana samo isključivo na tržište Srbije ili na tržište regiona i tu izgubi korak sa svim onim što globalno tržište u tom smislu konkurentnosti zapravo predstavlja. Tako da u tom nekom smislu mislim da ta neka promena mentaliteta, pored toga što moramo da gradimo nove kadrove koji imaju nova znanja, mentalitet tih zaposlenih mora da bude potpuno drugačiji i naravno buduće generacije bilo bi dobro da budu mnogo više usmerene na globalno tržište, jer kažem na razvijenim tržištima apsolutno bilo ko ko razvija proizvod automatski razmišlja o globalnom tržištu, a ne o ne znam tržištu samo isključivo Nemačke ili samo isključivo Velike Britanije ili bilo koje druge zemlje. Tako da u tom smislu mislim da nam nedostaje ta jedna promena razmišljenja. I sa druge strane, ono što, pošto smo pominjali kako je konkurentnost različita danas od onoga kako je to izgledalo pre 20 godina,
Ja moram da priznam da možda nemam dovoljno godina da bih mogla kompetentno da komentarišem to od pre 20 godina, ali ono što, ajde da kažemo na osnovu... Možda nešto pre 20 godina. Pa ne baš, ali, ali u svakom slučaju ono što mogu da, ajde da kažemo sada, sagledam iz ove profesionalne perspektive i na osnovu razgovora i sa Dragoljubom Kadinovićem i sa ljudima koji zaista imaju iskustvo iz tog perioda, jeste da danas mi se čini da nekako ta potreba korisnika je apsolutno u fokusu. I ono što je Luka rekao, kada smo sedeli sa Googlom, pitali smo ih, ok, gde nastaje vaš najveći problem? Dakle, u tome se krije osnova vaše konkurentnosti sutra na globalnom tržištu. Dakle, ukoliko vi adresirate neki određeni problem, da li velikih kompanija, malih kompanija ili prosto nas kao pojedinaca koji smo korisnici svih različitih aplikacija i nekih, ajde kažemo, i komunikacijnih platformi, kod Zooma i slično, ukoliko adresirate neku našu potrebu i neki naš problem, tu se nalaze prva vrata ka toj globalnoj konkurentnosti i mislim da je to negde ključ. Čini mi se da to nije bio fokus pre 20 godina, da su strukture izgledale malo drugačije, kao što ste vi pomenuli da su postali ti neki famozni petogodišnji planovi, ovde potreba korisnika se prosto promeni u roku od godinu dana ili se nešto novo desi što apsolutno zaokrene naše živote. Evo, videli smo šta se desilo sa COVID-om. Naravno, to je neki eksterni faktor, ali svakako potrebe svih nas, kada ono što kažemo dobijemo neku vrstu pogodnosti, onda želimo i onaj sledeći korak, pa onda i onaj sledeći, i tu se negde ta potreba korisnika je jako, jako važna. I mislim da ono što je Darko rekao, ukoliko možete da predvidite kada će biti potreba tržišta 5 godina unapred ili 3 godine unapred, onda apsolutno imate kartu za globalnu konkurenciju. Dobro, Tanja, kažite mi samo kratko koliko FEFA može da doprinese poboljšanju konkurentnosti, bilo sa kompanijama koje radi, bilo na teorijskom planu, bilo na planu edukacije, usavršavanja. Prosto možete li to da pratite kroz vaš rad na FEFA? Definitivno da, zato što vidimo otprilike kako i na koji način ajde da kažemo studenti koji izlaze s različitih fakulteta sa kakvom vrstom znanja, veština izlaze na tržište rada. I ono što moram da kažem, to je zaista primetno, kada, mislim, sada da ne mislite da je to samo u Srbiji, to je prosto primetno i u Velikoj Britaniji. Dakle, kroz neke procese intervjuisanja u periodu dok sam živjela u Velikoj Britaniji, apsolutno i pre nego što sam pogledala CV, ukoliko ga ne pogledam pre intervjua, ja sam mogla da kažem da li student dolazi sa Cambridgea, da li dolazi sa Oxforda, da li dolazi sa nekog trećeg fakulteta, jer tačno vidite da su oni na svom studijskom programu dobili jednu vrstu razmišljanja, zaključivanja, logike, dakle ponašanja, veština, izražavanja, i sve te neke veštine koje sutra u vašem poslu će biti zaista ključne. I mislim da je to nešto što FEFA čini drugačijom, jer mi zaista pokušavamo da našim studentima upravo ukažemo na sve te veštine i sva ta znanja koje će im biti sutra kada krenu da rade zaista neophodna i koje će ih diferencirati. Dakle, da budu inovativni i kreativni, otvorenog uma, da imaju agilan pristup, da se brzo prilagođavaju, da zaista, iako se specijalizuju možda u oblasti finansija, da moraju da razumeju i šta se to dešava u digitalnom svetu i kako to utiče na tu njihovu možda usku specijalizaciju koja je vezana za finansije i zašto neki makroekonomski faktori sutra mogu uticati na poslovanje te neke finansijske institucije u kojoj oni rade. Dakle, da zaista praktično razumeju i mogu da primene ta neka određena znanja, a da opet ostanu otvorenog uma sa tim nekim ključnim veštinama koji mogu obezbediti uspešnu karijeru. Da, vraćamo se na,
na početne one konstatacije da je potrebna zapravo multidisciplinarnost i široko znanje različitih oblasti, a ne samo usko specijalizacija za štancovanje, kako se to nekada zvalo. Kad kažem nekada, Dragoljube, evo da se vratimo na početak sa drugim krugom pitanja, vreme leti, što bi rekli vreme proleće. Rekli smo da je potrebno znanje, da je potrebna kreativnost, da je potrebna inovativnost, multidisciplinarnost, sve smo to pobrojali za konkurentnost, ali su naravno važne i investicije. Sad me zanima kakvo je tvoje mišljenje, u kakvoj su vezi investicije i konkurentnost i u šta treba investirati? Prvo treba investirati u znanje. Sam ja uvijek pobornik toga i smatram da ovako velikim firmama ili firmama koje se bave proizvodnjom na način kako se pravi metalac, govorio sam to i prije 33 godine kad sam postao direktor i sada kažem da 5% ljudi koji su iznad proseka, oni vuku firmu napred, oni drugi rade ono što im se traje. Investicije su jako važne da biste vi mogli da predvidite šta će biti na svjetskom tržištu ili na tržištu negdje gde poslujete u naredne 3 godine i kako doći do toga da budete konkurentni za te 3 godine. Ne možete neke stvari predvidjeti kao što je recimo ove godine ta cena lima koja skače recimo sa 500 eura na 1500 eura koliko je današnja cena. To stvarno nema nekoga maga koji to može predvidjeti i iskreirati i kako se snađe i sad smo u toku toga prilagođavanja kako da preživimo ovaj trend na svjetskom tržištu koji ja mislim da je špekulativan i da će se završiti vjerojatno sa negdje julom ili augustom i da će to početi da pada. A što se tiče investicije, ne te investicije su kod nas ovde vezane pre svega za opremu, za tehnologiju, kako da budemo konkurentni sa te strane, vezane su i investicije u znanje i vezane su investicije u digitalizaciju. Digitalizacija je danas jedna od jako važnih stvari koje doprinose konkurentnosti vaših proizvoda i usluga na svjetskom tržištu. Kako proizvoda? Pa pre svega kroz toga, ako upravljate dobro procesima, ako upravljate dobro organizacijama, ako upravljate dobro, ako ste modernizovani, vi ćete imati proizvod koji je kvalitetni i konkurentni na tržištu i visite. Isto tako i kroz usluge. Mi danas imamo za svako ovo zaključavanje koje je bilo na tržištu. Mi smo imali rast online prodaje za 3 do 5 puta. Ona posloga spadne u nekom trenutku neke normalizacije, ali inače imamo iz godine u godinu. Radimo jako puno na tome kako da budemo, da jedan deo već imamo dosta veliki deo prodaje preko online-a. Već smo to pustili u Srbiji, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Rusiji. Radimo kako da se uključimo sa nekim od velikih svjetskih igrača da distribuciju radimo preko njega svih naših proizvoda. Jako je važno ulagati u taj deo sektora tu i mislim da smo tu u zadnjih 4-5 godina dosta radimo na tome kako da ne samo da ulaganje u proizvodnju, nego ulaganje i u praćenju želja kupaca i njihove tome. Mi smo razvili našu digitalnu karticu gde otprilike pokušavamo da od kupca saznamo koje su njegove želje, da ga mi informišemo o nekim našim novim inovacijama, da pratimo njegovo zadovoljstvo korišćenjem naših proizvoda i kako da idemo u susret kupcu i kako da mu se približimo. Sve su nam to dovodi nas kroz toga. I taj deo toga i kroz digitalni marketing i kroz društvene mreže koje vas prate danas na tome, što je jako jedan važan segment kako bi se vi pospešili prodaju na svim tržištima, ne samo na ovom svom lokalnom. Tako da ja sam pobornik toga od prvog dana, znači ja sam postao direktor kada je bilo vreme još radničkih savjeta, ljutili su se kada sam rekao da tražim samo ljude koji mogu da vuku napred, to su znači ljudi iznad proseka, i dan danas Metalac vodi računa o svojih 101 kadrova, kako da ih zadrži, kako da ih nagradi, kako da mu ostanu verni i kako da oni budu ti kreatori nekoga predviđenja Metalca maksimalno naredne 3 godine. Mi čak ne možemo više na 5 godine i ne pravimo neku strategiju na duži period, maksimalno 3 godine, tako da je to nešto što je danas s obzirom na sve što se dešava u svetu, sasvim normalno, to ne znači da neće biti za godinu, dve, možda i na 2 godine ili na godinu dana planiranje. Ako sam odgovorio na taj deo, imate neko dodatno pitanje, mogu da još... Jeste za sada, pošto ćemo imati još jedan, da brzo prođemo još kroz jedan krug. Darko, da idemo sad opet istim redosledom. Investiranje, videli smo u kadrove, u znanje,
ali su potrebne i materijalne investicije. Pa kako to izgleda kad pogledate gde se više investira i koliko, šta vam više doprinese konkurentnosti? Pa isključivo investicije u razvoj. Znači, mi pretežno investiramo, znači, u razvoj i u nove tehnologije, za to su nam potrebni kadrovi, a ova druga pratiće infrastruktura, ona se širi paralelno sa širenjem kapaciteta i naših uticaja na tržištu. Da kažem, infrastrukturne investicije jesu značajne, ali oni su relativno lake za realizaciju i relativno brze. Mnogo je značajnije ustaliti jedan kreativan tim u razvoju i multidisciplinarni tim i iza toga ispratiti to sve kroz tokove proizvodnje i tehnologije, a tu digitalizacija strašno puno pomaže. Ono što mi planiramo da investiramo sad u narednih 3 godine, to je robotizacija firme, jer smo uočili da da nam je to i brže i bolje i lakše nego da se gnjavimo po tržištu sa kadrovima u proizvodnji. A na ovaj način postižemo i veću brzinu i veću efikasnost i dolazimo do konkurentnosti gde nam više ni jedan i daleko istočni potencijalni konkurent ne može ništa. Aha, a na koji deo mislite robotizacije, u što uvodite? Pa sad ulazim u robotizaciju prevashodno procesa koji su zahtevni, a štetni po zdravlje, kao što su recimo varenje, pasivizacija, određeni hemijski procesi i tako dalje. Bez obzira što smo mi to radili uslužno na polju, sad to uvlačimo u firmu i uvlačimo odmah da bude potpuno ekološki čisto, zatvoreno u komorama, da nema nikakvih štetnih uticaja, jer nama je to jako značajno da nam radnici budu u čistoj atmosferi. I to nam je osnovni motiv sada. U naredne 3 godine planiramo da robotizujemo sve što može da se robotizuje. Ušli smo u taj program sa našim mašinskim fakultetom. Veoma je zahtevan i za njih je izazovan. Tako da idemo korak po korak. Ja mislim do kraja godine ćemo robotizovati 2 operacije, a sledeće godine još 3 i onda bi to bilo to. Dobro, a kad investirate, iz kojih sredstava idete? Ili imate tu neku pomoć države ili samo sopstvena sredstva? Pa mi računamo na sopstvena sredstva i na potencijal na finansijski potencijal firme. Znači imamo mogućnosti da podignemo kredite, krediti su danas jeftini. Naravno, dobro dođe svaka pomoć države, ali do nje još nismo doprli, ali biće bolje valjda u budućnosti. Saša, evo, čuli smo i robotizacija uveliko ulazi u industriju i u najneverovatnije oblasti. Kada pogledate taj odnos investicija i konkurentnost, koji deo sredstava treba, da li su velika sredstva potrebna za investiranje u konkurentnost? Kako izgledaju vaše procene? I da i ne. Nama je najveći deo ulaganja u stvari u ljude. I to, sad, ajde, mi prvo 100% naših usluga izvozimo i to u zemlje Zapadne Evrope. Naši klijenti bi mogli istu tu uslugu da dobiju za 2, 3, čak i 4 puta manje para, a odlučuju se da rade sa nama zbog toga što mi baš ulažemo u naše ljude i to tako da ne budu samo vrhunski inženjeri, to jest da imaju vrhunsko tehničko znanje, nego da imaju i jako dobre netehničke vištine. To je ono što nas čini konkurentni, što nas čini zanimljivim na globalnom tržištu i što nam omogućava da idemo sa u proseku 3 puta višim cenama. A baš me to zanima, kako vi odlučite koliko ćete investirati u ljude? Kako, imate postotak neki iz dobiti ili već? Ne, koliko god može. To investiranje se u našem slučaju odnosi pre svega na razne treninge, predavanja koje organizujemo, i to je u suštini to je nešto što konstantno radimo. Imamo interne trenere, na primjer, plaćamo eksterne firme
i ulažemo koliko god su ljudi spremni da konzumiraju toga što im nudimo. Tako da je, Dobro, ali šta se dešava, recimo imate vi sada pojavu koja je poznata u teoriji menadžmenta, a to je da vi uložite u nekoga, investirate i taj vas napusti. Da, dobro, normalno da je svakako. Da čujem Dragoju. Pa normalno je to, ne možete ga zakovati za radno mjesto. Pa da, ali šta ste vi imali u tom slučaju? Pa jeste, ima tu sad više stvari koje radimo. Naprimjer, evo sada, ne znam da li koliko ste ispratili to ili ne, na primjer od prošle godine, od aprila je moguće i u firmama koje su DO dati opcije na udjele zaposlenima. I to je, na primjer, neka stvar koju mi sada radimo. Trenutno osmoro naših kolega koji nam najviše znače dobijaju opcije na udjele. Osim toga, sa mnogim ljudima koji su nam bili jako značajni, kod kojih smo vidjeli ogroman potencijal, između ostalog i preduzetnički duh jako izražen, sa njima smo osnivali kompanije. To je, na primjer, način da ili zadržimo ili na neki način imamo korist od onih koji nam najviše znače. Osim toga, osim onog što će ponuditi naša konkurencija, kad pričam sad o lokalnoj konkurenciji na tržištu rada, a to su dobre zarade, osim toga, naše kolege imaju tu priliku da konstantno rade na svom ličnom i profesionalnom razvoju i imaju priliku da od kompanije dobiju podršku u tome koliko god to žele. Tako da to je onako jedna jako bitna stvar. Ima sad tu i nekih drugih razloga zašto će ljudi pre odlučiti da ostanu duže sa nama. Između ostalog, mi koji smo osnovali kompaniju smo tu i dalje, prisutni svakog dana, čak nemamo ni svoje kancelarije, nego sedimo s kolegama u kancelarijama svakog dana i nekako je, onda to nas dosta razlikuje od, na primjer, veliki globalni kompanije koje posluju u Srbiji, koji isto zapošljavaju softverske inženjere, a u kojima nema u Srbiji tih osnivača, nema ljudi koji su čak ni shareholderi, a kamoli osnivači tih kompanija. Interesantno. Luka, šta vi mislite, koliko su investicije važne za konkurentnost i u šta najpre treba investirati? Čuli smo nekoliko opcija. Pa mislim da su izuzetno važne, naravno. Ne postoji vjerojatno progres ni u jednoj kompaniji bez pravovremenih investicija. U našem slučaju su one krucijalne, dakle, ovdje se radi o proizvodnji, o različitim tehnologijama, različitim materijalima koji se obrađuju i potrebno je konstantno i unapređivati ne samo kvantitativno, dakle, ne samo kapacitete koje imamo, već i kvalitativno u smislu drugih materijala koje uvodimo u proizvodnju, drugačijih vrsta obrada i tako dalje. Da bismo opet mogli da ponudimo nešto više našim klijentima i naravno pored samih tehnologija i mašina i tako dalje, investicije u digitalizaciju, dakle što interno u smislu digitalizacije naše proizvodnje, tako da procesi budu što utegnutiji, da bude što manje neki interni transport, što manje nekih tokova komunikacije i tako dalje, do onih eksternih investicija u digitalizaciju koja se na kraju nudi klijentu, dakle kroz veću interaktivnost koju određeni POSM može da ponudi na mjestu prodaje i tako dalje. Ali opet, paralelno, dakle, kao što su rekli i svi prethodnici, je obavezno investiranje u znanje i u resurse koji će to koristiti. Dakle, ništa ne vredi sada da, ne znam, neki naš konkurent preuzme celu fabriku ako nema ljude koji će to voditi, koji znaju procese, koji znaju kako da koriste mašine i tako dalje i tako dalje. Ovo što ste postavili malo pre pitanje, to ima taj čuveni odgovor, dakle šta ako ti ljudi koje treniramo i koje ulažemo odu iz kompanije, ima onaj čuveni odgovor, a šta ako ne ulažemo u njih, a oni ostanu u kompaniji. To je vjerojatno još veći problem nego što će sigurno određen broj, određeni resursi koje smo uložili u te ljude otići. To je neminovno i, kažem, odlaze iz Google-a, a verovatno je neminovno još više da odlaze iz bilo koje kompanije u Srbiji. I tu se opet vraćamo na onu priču o nekim problemima koje imamo na ovom tržištu. Ja mislim da mi imamo jako malu fluktuaciju ljudi u toku godine, ali mislim da 100%
izu 100% svih ljudi koji su otišli iz firme, su otišli u inostranstvo. Dakle, ja se ne sećam nekog inženjera koji je otišao u neku konkurentsku ili u neku multinacionalnu kompaniju u Srbiji. Dakle, uglavnom pričamo o Nemačkoj, Švedskoj, Holandiji. Dobro, pa teže razvijenim sistemima i razvijenim svetu, logično. Ovo kad smo pomenuli odlazak i kad ste rekli da još gore ako ostane, a ne usavršava se, mislim, ako ne ulažete u njega još gore, moram da vam ispričam jednu interesantnu rečenicu koju nikad neću zaboraviti od čuvenog Filipa Kotlera, znamo svi maga marketinga, ali tako, bio je 2009. u Beogradu i pravila sam s njim intervju tete-tete i jedno od mojih pitanja je bilo šta da uradite kada vam neko kopira proizvod? Kako da se zaštitite od toga jer nešto slično uradi i on? I njegov odgovor je, molim? Napravite novi. Tako je. Kaže, smislite novi. Nema zaštite od kopiranja, tako da je to nema zaštite od cela ove priče. Tanja, evo čuli smo ovaj odnos investicije i konkurentnosti i u šta sve treba investirati, pa me zanima sada kako vi gledate na iz vašeg ugla na ovu temu odnos investicije i konkurentnosti. Pa mislim da su, apsolutno, mislim da investicije i konkurentnost nekako idu zajedno, jer morate ulagati i treba da prepoznate u koji segment vašeg poslovanja treba najviše da uložite, to jest to bi trebalo obično da bude onaj segment koji će vam kasnije doneti veću konkurentnost, da li na lokalnom, regionalnom ili globalnom tržištu. Ono što bih ja možda dodala na ovo što su svi pre mene rekli, jeste da mislim da je neophodno ulagati u globalnu povezanost i kreiranje te neke određene mreže, kontakata, partnerstava i mislim da i Saša možda može da podeli sa nama njihovo iskustvo u kreiranju njihovog sopstvenog proizvoda u nekom trenutku, kako su došli na tu ideju i kako su stvari u svojoj mreži jednostavno došli do određenog partnerstva koji na globalnom nivou im zaista mnogo znači. Mislim da upravo takva vrsta jedne povezanosti gde vi od takvih partnera na tim većim tržištima možete da dobijete neke dodatne informacije, da naučite neke dodatne strategije prodaje, rasta i slično su izuzetno važne, pogotovo zato što i sigurno sam da to i Luka i Darko i Saša i Dragoljub mogu da potvrde, nije isto, mislim, iako imate isti proizvod, nećete ga na isti način plasirati niti komunicirati na tržištu jedne Nemačke naspram Velike Britanije, naspram Amerike ili Kine ili nekog, ne znam, trećeg tržišta, nije ni važno. Dakle, za sve ta tržišta postoje potpuno drugačiji kanali prodaje, postoje potpuno drugačiji kanali komunikacije i onda kad imate tu neku mrežu kontakata u kojoj ste investirali ili partnere, onda to povećava dodatno vašu konkurentnost i ćete verovatno dobiti i neke dodatne načine na koje možete konkurentnost svoju i steći. Tako da bih rekla da je to definitivno jedan od segmenata, a pošto ste se dotakli, pa ću kratko s vama prokomentarisati, napravi novi proizvod. Ono što je negde takođe kod nas u regionu primetno, kada neko kreira nešto novo, o tome ne želi da priča jer želi da zaštiti svoj proizvod, da zaštiti to na čemu radi i inovira. I recimo ta kultura postoji na našem području. Sada kada dođe neki investitor koji želi da investira, prva stvar koju će neko da uradi jeste da vam da papir da potpišete da nećete deliti informacije i tako dalje. I to je, ajde da kažemo, prisutno ovde. Naspram toga, recimo na razvijenim tržištima i poput Nemačke i Velike Britanije i Amerike, apsolutno ako dođete investitoru i kažete mu evo ti potpiši da nećeš ni sa kim razgovarati o tome i da ono što ti ja kažem je apsolutno strogo poverljivo, striktno i tako dalje, investitor neće ni biti zainteresan da razgovara sa vama zato što ukoliko vi imate neku ideju koju će neko drugi moći da iskopira i na brži način da je razvije, plasira na globalno tržište i sve ostalo, onda vi ni niste dovoljno sposobni kao tim, kao osnivač, da to sprovedete do kraja. I to je njihovo razmišljenje. Dakle,
bez obzira što ćete neko kopirati na putu ka postavljanju globalnog uspeha, ukoliko ti sam možeš da sebe diferenciraš i da jednostavno sa svojim timom, zbog znanja, veština, ekspertize, povezanosti, to dovedeš na jedan drugi nivo, onda bez obzira što neko kopira, to neće imati nikakvu vrednost. Da, dakle, naproveri ste neprekidno da koliko ste sposobni i koliko ste konkurentni. I ajde sada za kraj, pošto smo malo kasnije i počeli, za kraj da pređemo brzo sa nekim zaključnim rečenicama, idemo opet od Dragoljuba, posle cele ove priče o konkurentnosti, o uslovima, o tome zašto je neophodna i kako do konkurentnosti. Ovu godinu jedna od osnovnih karakteristika prethodne godine, pa delom i ove, jeste pandemija, jeste digitalizacija i sve to posmatrano u sklopu konkurentnosti. Šta nam je pokazala pandemija i digitalizacija gledano u odnosu na konkurentnost? Dragoljub, izvoli. Pa dobro, mislim, pokazala nam je preveliku ranjivost koja se teško prilagoditi i snaći ako imate problem da vam je veliki broj ljudi odsutnih, kako onih zaraženih, tako onih izolovanih. Drugo, pad potrošnje u svetu, inače sve su aktivno smanjene, svud je skoro bio pad bruto nacionalnog dohotka. Tako da je to pokazalo dosta i pokazalo je da čak i one razvijene zemlje koje su, da su isto u takvim situacijama ranjive. Ja samo plašim da ovo nije možda prva godina uvoda, jedan lakši trening, da nam to ne bude kasnije, ne bude još težih situacija u narednim godinama i da se tome moramo prilagođavati. Jedini problem je oko toga što je, evo, mislim, na neki način je nas izvuklo oko toga, što smo se na neki način malo prilagodili kako da radimo u tim uslovima pandemije, kako da plasiramo te proizvode, da povećamo online prodaju i da na neki način se zaštitimo bar u tim prvim mesecima koji stoje. Ono što je za mene jako važnije, ako ja prosmatram ovde, samo da zaključim konkurentnost, nije problem ovde konkurentnosti i razumevanja, mi to jako dobro razumemo, i Stanja, i Darko, i Saša, i Luka, i ja. Problem je, po meni, je država. Država ne radi puno na tome kako da stvori ambijent za povećanje ukupne neke konkurentnosti, za rast standarda ljudi, za rast svega toga na dugoročnom delu. A to je pre svega onaj drugi deo koji sam rekao, zato što ne radi ništa na tome, na restrukturiranju javnih preduzeća, bilo na tome, ne radi ništa na izgradnje institucija, ne radi, vrlo malo radi na vladavini prava i vrlo malo radi na obrazovanju. Verujte da sve ovo što su oni govorili, svi mi ovde radimo, sve ljude koje primite, mogu završati koji god hoćete fakultet, i morate od prvog dana raditi trening i ulagati u njihovo obrazovanje. I to je jednostavno. A da ne govorim da jedan deo ljudi vi ne možete uopšte zadržati, ne mislite da ne mogu doći u domaće firme, odošao odmah vani. Ja imam i svoje nekakve i primere, tako dalje, da su veći ljudi, deca markirana na fakultetima, jako dobri studenti, i na elektrotehničkom, i na mašinskom, i na ekonomskom, i da već imaju svoj posao u inostranstvu. A ne može zemlja da se razvija bez tih ljudi i bez toga. Tako da država, i još jedan stvar koju država ne radi, jer država ne radi na nekoj emancipaciji, obrazovanju ljudi kako bi razumeli ovu stvar i kako bi se podigla neka kultura ove nacije. Radi se na tome da je mi obrazujemo kroz reality, kroz razne nekakve vesti koje su šokantne i tako dalje, da plašimo narod, pa da ono što imamo, da smatramo da nam je jako dobro. Mislim da se nekako nisam optimista u nekom progresu i rastu konkurentnosti na nivou ukupnog i nekog bržeg razvoja i uključivanja. Ovo što smo mi ko pojedinačno dobri, to nije problem. Problem je za državu. Jeste, apsolutno se slažem. Apsolutno se slažem, to jeste... Posebno dvoju namjeru, zato što ste imali jedno pitanje, šta država treba da preduzme. Tako je, preskočili smo zato što smo... Nisam htio da poštedim državu, zato sam se vratio. Ne, naprotiv, ali to se odnosi na opštu konkurentnost, a mi smo više išli na konkurentnost
konkretno ovde prema kompanijama, ali se potpuno slažem da je to jedan ambijent koji je neophodan, koji država treba da, koji je zadatak države, jer vi se ovako individualno kao kompanije na tržištu borite za konkurentnost, ali država ne radi svoj posao na tom opštem generalnom planu. Darko, evo nas u ovom zaključnom delu. Kako vama izgleda ova iskustvo koje ste stekli i sa pandemijom i sa digitalizacijom i sa ovim uslovima koje država stvara, ovo što je Dragoljub pomenuo, mada ste vi pomenuli da je i kad investirate, obično se oslanjate na svoje snage, ne očekujete mnogo od države. Pa kakva je vaša sada ocena svih ovih priča o naših o konkurentnosti? Ja mislim da ćemo mi najbolje pomoći državi ličnim primjerom i da ovako skup pojedinaca kojih sigurno u Srbiji ima nekoliko stotina, da ne kažem do 1000, koji su konkurentni, koji su kvalitetni, da mogu i imidž cele države da poprave. Ne možemo puno pomoći sem ličnim primjerom, a što se tiče COVID-a, ja mislim da smo mi iz njega iscedili sve moguće benefite koje su mogli da se iscede, iako je bilo jako teško, iako je bilo jako neizvesno, nismo gubili vreme, nismo se plašili, otpisali smo u startu nekih 10-15% kapitala koji je bio maksimalan rizik, da kažem, što možemo da izgubimo na godišnjem nivou. Čak se ni to nije desilo, nismo izgubili ništa. Investirali smo, vreme smo maksimalno koristili, pripremili smo sve te platforme za robotizaciju, za industriju 4.0 i sad nam sledi taj investicioni ciklus. Ja očekujem da će po smirivanju COVID-a u svetu unutar možda godinu dana doći do velikog rasta tražnje, jer je ogromna količina para u opticaju koja mora da nađe svoju destinaciju, tako da se mi pripremamo za proširenje kapaciteta i širenje firme u svakom smislu. Baza naše misije jeste da se uči i da se uči multidisciplinarno, da se i dalje razvijaju nove tehnologije i inovativni proizvodi. To nas je držalo, da kažem, na površini zadnjih 30 godina, mislim da tek sad dolazi naše vreme. Dobro, hvala Saša. Vi COVID niste ni osetili, vi onako sedite u kancelarijama, zurite u ekrane, razmišljate, imate in-house treninge, prema tome za vas pandemija bilo normalno stanje. Kako nije, vama... nije baš tako. Mi smo u prvim mesecima imali smo ozbiljan pad prihoda, preko 30%, ali tad se baš i videlo ovo da ulaganje u ljude može puno da znači, posebno u takvim situacijama, zato što baš ti ljudi, mislim, ulaganje u ljude i u našu kulturu generalno, jednostavno su naše kolege samostalno pokrenule neke stvari koje su nas izvukle u tom najtežem periodu, a onda posle i pomogle da značajno porastemo. Tako da smo u poslednjih nekoliko meseci, to je poslednjih 6-7 meseci, zaposlili preko 100 ljudi i značajno povećali prihode. Novih 100? Da, preko 100 novih, da. Koliko sad imate ukupno? Oko 340. Da, kod vas mi je bilo interesantno, jer je bilo da zapošljavate od 100 do 400 ljudi. Tako sam negde našla podatak, rekao, kakva je to kompanija koja zapošljava između 100 i 400? Ja, može to malo da se suzi taj obim, šalim se. Da. Ali čekajte, ipak ste godinu pozitivno završili. Da, da, vrlo pozitivno, da. Da. Šta su bili to motori razvoja, motori rasta? Da. Da, ajde, jedna stvar je recimo to što je stvarno došlo od kolega, to je da smo napravili tim koji se bavi business developmentom, to jest tim koji je krenuo da generiše nove klijente i novi posao, tako da onda novi klijenti su značili da treba i da zapošljavamo dodatno, onda je to pokrenulo jedno drugo i tako dalje. Ali znači to je došlo nekako, nije došlo od nas koji smo osnivači kompanije, nego od kolega koji su se osetili slobodnim da
da dođu da istupe, predlože nešto, čak i probaju nešto pre nego što su došli kod nas. Dobro, ali ipak ste vi zaslužni, to je duh koji imate, kompletno atmosfera u kompaniji to omogućava. Mislim, niste vi, da ne ostanete vi po strani kao osnivači, ja štitim osnivače. Luka, pa i vi ste osnivač. Ja sam suvlasnik, nisam osnivač. Ja sam se pridružio kompaniji pre nekih 7-8 godina, kompanija postoji 20 godina. Aha. Dobro, šta su bili vama pandemijski izazovi vizavi digitalizacije i svega ovoga o čemu smo pričali? Da, pa mi smo malo u specifičnoj situaciji jer nama bi potpuna digitalizacija prodaje verovatno uništila biznis. Kada bi svi kupovali online, jednostavno da ne bi bilo naših proizvoda u radnjama. To se srećom ne dešava i ne dešava se još uvek, svakako ide nekim svojim tokom. A nama je prošla godina bila jako čudna, bila je najbolja godina u istoriji firme, ali daleko drugačije u odnosu na ono kako smo mi budžetirali to. S obzirom da su određeni klijenti za koje radimo imali ogroman pad poslovanja, recimo klijenti koji su iz sektora kozmetike, s obzirom da je većina radnji bila zatvorena veći deo godine u inostranstvu, tu smo imali ogroman pad, međutim kod nekih klijenata smo imali rast 2 ili 3 puta. Dakle, klijenti recimo iz duvanske industrije, što su uglavnom sedeli u svojim kućama i pili i pušili, kako kažemo, u nekim marketing analizama. Tako da su i njihovi budžeti bili višestruko viši nego što je bilo planirano. Oni su stizali svoje godišnje budžete već negde u junu, julu prošle godine. Zatim radimo za klijente iz gaming industrije, kao što je Logitech. Oni su takođe imali trocifren rast prošle godine jer je svako kupio svom detetu ili sebi ili Sony PlayStation ili neki Logitech uređaj jer su ljudi toliko vremena proveli u svojim kućama. Tako da u sumi je bila jako dobra godina. Ove godine mnogo više osjećamo posljedice korone nego prošle. U principu naši klijenti uglavnom razmišljaju 1 ili 2 kvartala unapred, tako da prošle godine još uvijek postoja neki zamajac po kom smo išli do samog kraja. Ove godine se to osjeća, ali kao što je Darko rekao, očekujemo ogromnu navalu narednih mjesec-dva, naročito kada se potpuno otvori tržište Nemačke i Britanije, kada se tamo još malo završi, odnosno još malo vakcinacija uznapreduje i tako dalje. I samo vezano za ovo vaše neko opšte pitanje oko konkurentnosti, dakle ono što čini mi se provejavalo sve vreme ovog razgovora, dakle apsolutno ljudi, i to je nešto što gde mi možemo da utičemo, kao što je rekao Darko svojim primjerom, tu se potpuno slažem, samo što je pitanje da li je to dovoljno. Jer sve zemlje koje su uspele da se značajno uzdignu u smislu konkurentnosti i inovativnosti, kao što su, ne znam, Finska ili Irska ili Južna Koreja, to su radile isključivo zahvaljujući obrazovanju. Naravno, svakoj državi je to najteže jer je to jako dugoročan proces sa jako neizvesnim ishodom i jako teško možete da se pohvalite nekim brzim rezultatima, kao što možete da se pohvalite, ne znam, kada sagradite neki most ili fabriku ili šta god, stadion, primjer, sagradite. Tako da je pitanje koliko je u interesu i koliko je uopšte klima kod nas spremna na tu vrstu dugoročne i neizvesne investicije. I druga stvar je verovatno vezana za same investicije koje smo pomenuli. Kao što su isto svi rekli, trenutno su krediti vrlo jeftini i nije neki problem uzeti kredit, međutim, čini mi se kao da se u Srbiji cijelo polje investicija svelo na uzimanje jeftinijih kredita i sada ja sam mnogo uspešan investitor ako sam se na neki način iscrnkao za 0,2 ili 0,3% bolju kamatu. A postoji ceo spektar usluga koje postoje u zapadnoj Evropi, u Americi, koje kod nas ne postoje, od raznih investicijalnih fondova, angel fondova i tako dalje, dakle sve ovo što čega smo svesni i to je apsolutno pokretačka snaga tih industrija. Dakle, to su ljudi koji imaju sjajne ideje, koji hoće da naprave start-up, ali oni ne mogu da uzmu kredit kao tako. Dakle, to je potrebno im iskustvo i neka istorija i kapital i tako dalje, koji oni nemaju. Dakle, to je firma iz Ljubljanske doline, dakle, niko njih nije krenuo tako što je uzeo povoljan kredit od banke. Da, ali se mi ne možemo baš porediti sa
sa ostalima, pogotovo što smo bankocentrično tržište i nemamo baš sve finansijske derivate dovoljno razvijene. Osnovno je samo pitanje šta treba da uradimo da možemo da se na neki način poredimo sa njim. Tako je, tako i onda se ponovo vraćamo na onu priču koju je Dragoljub pokrenuo, a to je gde značajan udeo države u stvaranju kompletne klime da može sve to da se omogući. I evo Tanja, sad smo već probili, sad tek vidim sat, razgovor nam je izgleda bio, meni je bar bio interesantan, ne znam vama. Tanja, da zaključimo oko ovoga, u šta je najvažnije investirati i šta nam je pokazala pandemija i iskustvo sa digitalizacijom u pandemiji? Pa ja bih rekla da to može možda da stane u tri reči. Mislim da nam je pandemija pokazala da je sve moguće, dakle, apsolutno sve je moguće, čak i da digitalizujete, ne znam, svoj prodaju u roku od 5 dana, što smo imali primere na tržištu gde su ljudi apsolutno u roku od 5 dana kreirali svoje online prodavnice, povezivali unutrašnje sisteme i slično. I mislim da je definitivno pandemija pokazala da sve ono što smo mislili da je jako teško transformisati, jako teško digitalizovati i da možda čak i nije moguće imati svoje zaposlene kod kuće i da rade od kuće većinu radne nedelje ili u potpunosti, da će to, jel te, uticati na performanse kompanije. Mislim da smo sve te neke mitove uz pomoć COVID-a nekako odagnali i da jednostavno u tom nekom kontekstu više mislim da se nećemo vraćati na to da ćemo imati neki onaj model rada kao što je bio pre COVID-a, da će imati sve zaposlene na jednom mestu 5 dana u nedelji ili čak duže. Mislim da će to biti potpuno drugačije, a sa druge strane mislim da ukoliko svi zaista prepoznamo da konkurentnost počiva na tome da su nam neophodni digitalni proizvodi i ta digitalna transformacija, u pravom smislu te reči, mislim da onda apsolutno u kontekstu konkurentnosti znamo da sve te neke baz reči koje se koriste danas ne treba da ostanu samo na tim rečima, nego zaista treba da budu, da budu implementirane. I ono što bih ja mogla da kažem samo eto na tu temu neke, ajde da kažemo, globalne konkurentnosti u smislu cele naše države, mislim da definitivno ono što je činjenica jeste da ukoliko vam u Estoniji na godišnjem nivou u jednoj kompaniji treba, ne znam, stotine sati da završi sve procese, da budu u skladu sa zakonom, izveštavanjima i svim ostalima, za takav isti proces u Srbiji trebaju 1000 takvih sati, onda vidimo da i tu postoji veliki prostor gde opet digitalizacija može da napravi razliku. Da, konkurentnost u doba digitalizacije, to je bila naša tema i jasno nam je iz ove naše priče da je važno sve i kreativnost ljudska i inovativnost i inventivnost i multidisciplinarnost i investiranje u kadrove i u sve što je potrebno i da je pandemija, bez obzira na to što je deformisala tržište, ipak stvorila i neke nove situacije, ipak nas je testirala u izdrživosti i u snalaženju na tržištu. Konkurentnost je važna, to je potpuno jasno iz cele ove naše priče, a primeri vaših kompanija to najbolje i dokazuju. Ja bih ovim otprilike završila, samo bih da vidim da li ima nekog od pitanja. Ja ovde u četu ne vidim da je neko pitanje postavljeno. Da li možda imamo uživo neko? Samo jedna tehnička informacija. Za postavljanje pitanja je potrebno samo podići ruku, onda ću ja omogućiti da se pitanje postavi bez videa, znači samo zvuk. Dobro, izvolite. Ako neko od učesnika, odnosno ovih koji nas gledaju, prisutnih, ima neko pitanje, javite se, ako ne, onda da sačekamo koji sekund, pa možda da završavamo naš današnji razgovor. Ili imamo pitanje ili nemamo? Ja koliko vidim nemamo.
Dobro, Milane, jel se čujemo ponovo, jel se ne čujemo? Čujemo se, ja ću samo evo, da se zahvalim još jednom svim učesnicima panela sa strane ispred fakulteta. Zaista meni je bilo super interesantno. Prošlo je ovih skoro sat i po, skoro meni za nekih 5 minuta. Dakle, zaista je bilo veliko zadovoljstvo da vas čujemo. Još jednom se zahvalim. Ja se i unapred vas pozvolim sljedeće godine, 20. maj, bukirajte za neki trenutak da se vidimo uživo i nadam se da će biti prilike i van toga da se vidimo na fakultetu ili na nekom drugom mestu. I hvala puno svim ostalima koji su prisustvovali danas ovom panelu. Želim onako lep završetak nedelje, još lepši vikend i zdravo i uspešno leto. Hvala, evo i sa moje strane da zahvalim svim učesnicima u ovom panelu. Ja sam zaista uživala u razgovoru, u svim ovim iskustvima koje smo čuli i u porukama, što je najvažnije. I da završimo još jednom rođendanskom čestitkom. Nećemo baš da pevamo Happy Birthday to you, ali da poželimo srećan rođendan Fefi 18, pa tako u beskonačno. Hvala puno još jednom svima. Svako dobro. Prijatno. Hvala, prijatno. Sve najbolje. Gasiš. Hvala, svi.